Sad, koji su izazovi sa kojima će se suočavati proizvođači hrane u Srbiji u 2023. godini i na koji način će reagovati na dinamične globalne promene, kako domaće proizvode u većoj meri plasirati na evropsko tržište? Odgovore na ova pitanja donosi profesor Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, dr. Denis Kučević, koji je gost jutarnjeg programa. Dobro jutro. Hoćemo da krenemo samo sa jednom rečenicom, a to je ono, ljudi se bude sa vašim jutarnjim programom i onda nam je nešto zajedničko. Ili su to uradili već ili će tek da urade. A to će, doručkat ćemo nešto, tako. Pa je onda hrana, bez obzira čime se bavimo, zajednički imenitelj za sve nas. I onda iz toga proizilazi ona piramida i osnova o značaju u ulozi hrane, gde ne možemo da je preskočimo. Ja sam mogao doći tako bez auta kao što sam došao, ali bez hrane ne možemo. E, u tom smislu uloga i značaj hrane i globalni izazovi se menjaju tokom ovih vremena. Od onih, da kažem, pre, ne znam, 100-200 godina, jako malih količina, pa intenzivne proizvodnje, pa sada već kroz koronu, ratove, videli smo presečene poljoprivredno-prehrambene lance, nestašice i onda se u principu setimo toga tek kada dođemo do rafa i onda pružimo ruku i kažemo, a pa čekaj sada, zašto nema, čega nema, pa mi smo navikli da ima svega, ili tako dalje. E sad, pitanje pre svega vezano je za tako našu lepu Vojvodinu i centralnu Srbiju, kao Srbiju uopšte, da, kao nikada pre je taj sektor pred izazovom i jer je limitiran, jer su resursi naravno ograničeni, populacija tako u svetu raste. I ono što mi moramo da uradimo sa tim sektorom jeste da ga osnažimo, ojačamo i da mu povećamo konkurentnu sposobnost i u primarnoj, ali i u prerađivačkoj industriji. Zašto? Prosto je. Mi možda ne raspolažemo sa nekim limitiranim resursima kao što je, ne znam, energija ili struje ili ne znam šta, ali imamo dovoljno potencijala i resursa da proizvedemo hranu. Međutim, stanje u sektoru je tako da možda još uvek nikako da shvatimo da nam je potrebna i dobra strategija i doktrina da u stvari u 21. veku odgovorimo na ova pitanja, da sačuvamo naše potencijale kojih ima dovoljno. Mislim na prirodne potencijale zemljišta, povoljne klime i svega ostaloga, društvene neke administrativne potencijale, savjetodavnih službi, instituta, fakulteta i svega ostaloga. Međutim, to će biti dosta u budućnosti neefikasno ako se ne budemo prilagođavali. Primer radi, IT sektor je dosta zapostavljen, recimo, u poljoprivredi kod nas. Imamo dosta veliki procenat, ajde kažem, slabo obrazovanih gazdinstava u IT sektoru. Znači, nešto što treba da uvodimo... Dakle, se poslednjih godina negde krenulo na višem nivou. Možemo reći da se mladi se tu vrlo dobro snalaze, ali stariji već... Odlično pitanje. Mi treba će nam 3 sata za emisiju, ali kako sačuvati mlade na selu? Znači, ono što smo mi videli i ono što treba da bude jeste jedna određena infrastruktura na selu da bi ti mladi ostali. Jer niko ne želi da ostane tamo gde nema potrebnu infrastrukturu ili nema čak i taj komercijalni deo. Zato ovo nije samo pitanje možda za jedno ministarstvo resorno, već za 2 ili 3. Kako razviti ruralne sredine, kako ostaviti mlade, kako sprečiti migracije, jer mi imamo i drugo pitanje. Mi imamo sada prosek starosti stanovništva na selu preko 55 godina. Znači, to je težak posao. I šta god se vi bavili, vi ćete imati problem kako da iznesete neku veću poljoprivredu. Znači, u smislu obima i kvaliteta proizvoda, ono što nama treba. Jer mislim da niko u ovoj zemlji, pogotovo mi koji se bavimo, da kažem, strukom, ne želimo da postanemo neto uvoznici hrane. Trgovina mora da postoji, ta razmena mora da postoji, to je sve u redu, ali sa to dovoljno prirodno-društvenih potencijala, mi, znate već onu floskulu, i to nije floskula, mi imamo potencijala, hranimo bar pola Evrope. A zašto ne radimo? I nekako nam je nama, potrošačima, hrana skupa, a proizvođačima je negde na granici isplativosti. Što znači da neka generalna, nacionalna strategija razvoja u našem sektoru, poljoprivredno-prehrambenom, treba da se usmeri, jer to jeste u stvari naša šansa da ne dođemo u situaciju da, ja neću sada reći, ne znam, uvozimo mleko iz Poljske ili uvozimo zamrznuto meso iz Latinske Amerike. Zašto? Pored centralne Srbije i Vojvodine. To nam tako svakako ne treba. Može se to naći na rafu i može se naći sir iz Holandije, ali naši ovde razvojišći, znači mi moramo sada potražiti i one naše slabosti, jer smo videli da u vremenu, pre svega kriznom delu, mi moramo imati sve svoje potencijale. I onda treba naći način, onako skenirati situaciju namenski, po sektorima, po regionima, po bukvalno kućama i gazdinstvima, šta je to što stvarno trebamo, a ima sigurno 7-8 faktora koje moramo da menjamo, ne bi li sačekali ove izazove u budućnosti. I ono što je
ja sam sad raspričao, da čekam i pitanja, vi imate sigurno još pitanja. Imamo i pitanja i vremena. Ono što je sigurno, evo sad ću vam reći ovako ekskluzivno, nakon ovog savjetovanja u Portugalu, u Portovu, mnogi od kolega iz Holandije i Nemačke su izneli jednu sigurnu činjenicu apropo hrane. I zašto opet naglašavam zašto je u Srbiji važno taj to pitanje? Hrana će biti već sljedeće i one tamo godine skuplja od 40% do 70%. Evo, to vam sad kažem u unutarnjem programu. Mleko, meso, proizvodi i sve ostalo. I to pre svega naglasak na, ja ću to sad nazvati kolokvijalno pravom hranom, u smislu nutritivnog nekog dela i zdravstveno bezbednog, onog što smo navikli tradicionalno da jedemo. Zašto? Dolazi nam u susret proizvodnja veštačke hrane. Znači, veštačko mleko, veštačko meso, veštački sirevi, postrojenje već u Evropi postoji, to je ono što će da se ponudi za vrlo mali, sitan novac. Prava hrana, ako budete želi pravi biftek da pojedete, on će koštati 100 eura, ali ćete zato za 10 euro centi dobiti nešto veštačko. Tako da i o tome treba u budućnosti razmišljati i naše tehnologije, u stvari i efikasnost korišćenja resursa i svega ostaloga, uklapati sa nekim sada globalnim izazovima, jer mi sami za sebe ne možemo biti van tih tokova međunarodnih. Možemo nešto učiniti možda dok ne dođu novi zakonski propisi vezani za klimatske promjene, te čuvene klimatske promjene, ugljen dioksid i kvote koje će Evropljani plaćati, mi još uvijek ih nećemo plaćati za proizvodnju te hrane. Zato kažem, ja sam samo otvoran teze, onako šta sve može da nas sačeka. Kojih ima mnogo. Kojih ima previše, vrlo je kompleksno pitanje poljoprivrede, znači ono pet prstena oko njih. Tako da usiju svoje kljuse, sarađivati, ali po meni napraviti nešto što je iznad strategije, a to je doktrina, ne napuštajući zaista i industrije koje imamo, i IT sektor i sve ostalo, ali... A kakva je tražnja za našim proizvodima, recimo? Tražnja je odlična. Tražnja je uvijek odlična. Mi imamo dovoljan broj, pogotovo recimo organski deo proizvoda, znači potencijali za našu organsku proizvodnju, koji su, mogu reći, slobodno na granici statističke greške. Znači, nema. Ponuda je tako mala, a tražnja, recimo, polovina Evrope ima 60% tražnje za našim proizvodima. I iz biljnog i iz animalnog dela. Znači, deficit je na tržištu, sertifikati se priznaju, naši organski, ali nemamo dovoljnu proizvodnju, dovoljnu količinu. Iako je to dodata vrednost, iako to košta na 20-30% više, pogotovo kad je izvoz u pitanju, ali s druge strane, eto, znači, još uvijek ne razvijamo, ne koristimo te potencijale, jer znate kako, to je onda jedno četvrto pitanje šta je još nam treba, zašto, jeste deo edukacije proizvođača, deo gde ljudi su možda propustili posljednjih 10 godina da se edukuju, da se sertifikuju, da uvede nove tehnologije, ne znam šta. Koliko su oni spremni da sve to prihvate? Sve te nove izazove, nove tehnologije? Gde smo tu? Kađate u centar. Pa zavisi kako, gde i ko. Mi smo inače malo teži za edukaciju, malo teži za prihvatanje inovacija i to je ono što ja pokušavam. Nije u pitanju nauka radi nauke. Ajmo da primjenimo deo struke koja je već dokazana kao takva svuda oko nas. I to je ono čime ja raspolažem. Ako su to komši uradile u Mađarskoj ili u Austriji na 500 km, ajmo i mi ljudi, nije ništa strašno, ne boli. Imaćemo samo više koristi. Tako da jesu naši ljudi teži. Međutim, kada bi se to sistemski rešilo pod nekim mus, da, moraš, ako si u toj struci, moraš da se edukuješ i u novinarstvu i bilo gde, ne možeš tapkati u mestu i mene su naterali da koristim i klaude i svašta nešto na faksu, ovi moji asistenti, ovi od tih novih, da, morate biti u tome. Prema tome moraju i oni da shvate ili će nestati, nažalost, moram to reći. Znači, pogotovo ti mali nekonkurentni proizvođači koji ne proizvode dovoljne količine. Naravno, opet, vezuju svi za te neke subvencije, ili tako, one su jako bitne i... Posticaj, negdje, onako, vetar uveđe. Tako je, direktni, to je sve okej. Oni moraju biti na vreme i moraju biti prisutni, možda čak i u nekoj većoj meri. Međutim, oni ne mogu da ispeglaju sad cenu koštanja na tržištu ako mi proizvodimo malo. Ako mi proizvodimo 2 automobila i takmičimo se sa Japanom koji proizvodi to što proizvodi. Nećemo uspeti koliko god nama država davala te subvencije. Znači, moramo ipak sebe razvijati u tom nekom sektoru. Tako da pitanje edukacije po meni da, ali kažem i starački i sve ostalo što postoji. Tako da postoje neki predlozi da se osnaži ovaj sektor i podhitno, ovo nije fraza. Mi se setimo, ja čak uključujem uvijek priču iz ugla potrošača. Ne trebaju potrošači sada da brinu o onome zašto su ljudi plaćeni po stručnim službama, zavodima i ministarstvima.
Ali znate kako razmišljam, kada je zakon o saobraćaju, pa bude na javnom uvidu, ja razmišljam sad, ok, je li to ok, nije ili ne znam, isprava. Tako pozivam i sve naše sada, pošto je ovo jutarnji program, sugrađane da razmišljaju o hrani, šta jedu, da li im je ok da jedu sve iz uvoza ili žele zaista odavde nešto sa naših salaša ili dole iz centralne Srbije. I ako to žele, onda sa aspekta javnosti da se zainteresuje, jer imamo svi zajednički interes da osnažimo ovaj sektor i da imamo prvo naše domaće. Lako ćemo mi iz uvoza kupiti. A sa kojim izazovima će se proizvođači hrane suočavati u ovoj novoj 2023. Sa cenama, sa dumping cenama. Definitivno su cene. Definitivno su cene inputa, da ih nazovemo sve koje budu bile, znači pre svega energenti, pa onda i repromaterijal, sadni materijal. I to je još opet jedno pitanje, šta je sa našim genetskim centrima, u smislu proizvodnje sadnog materijala, jer mi smo sada već kuburimo prilično u animalnoj proizvodnji, pa delom i u biljnoj, da i moramo imamo svoje. Jer ako opet krenemo da uvozimo, bit će nam to jako skupo. E, ako ne razvijamo ili nemamo svoje, imat ćemo opet problem u ceni košta. Znači, sve što možemo da razvijamo svoje i da racionalizujemo, to će cena tog proizvoda biti apsolutno prilagodljivija na bilo evropskom ili našem tržištu. A ono što oni mogu da očekuju jeste apsolutno oštru konkurenciju. Pogotovo sada kada se budu pojavili veštački proizvodi. Naravno, Evropa kao Evropa ima da ponudi u količinama i kvantitetu mnogo više razvijale tehnologije i ta utakmica je sada jako oštra, ali znate kako, nismo zatvorili granice. Bili smo na svetskom prvenstvu, igrali smo kako smo igrali. Kada se igramo sa svetom, to je tako. Upravo tako je. Tako i ovaj sektor. Uvek je ta vrsta izazova da morate da pokažete potpunu spremnost da budete prepoznatljivi. Mislim da jako malo je potrebno da... jako malo ulaganja novca, a mnogo više rada. Mnogo više rada i znanja i to sistemsko, po vertikali, da se ovaj sektor malo osnaži, dovede u red na sreću svih nas. Proizvođača, prerađivača, potrošača. Pa i države, zato što su to priliv ogromnih naučnih sredstava. Taj krug mora da cirkuliše. E sad, pominjali smo i te krizne periode. Jedan od njih je relativno skoro iza nas, da tako kažemo, to je doba korone, kada su mnogi mladi se odlučili da pokrenu nešto na selu. Da li je to bio razvitak seoskog turizma, pokretanje nekog biznisa? Koliko to može da spasi nas i da nas pozicionira na lepo mesto? To je odličan dodatak. Upravo jedna od mogućnosti da se spreče migracije jeste sačuvati mlade kroz ruralni turizam, kroz etnoturizam. Da li su to restorani, da li smo mi koji živimo po gradovima željni tog vazduha, pa željni domaćeg proizvoda tamo negde da pobegnemo na 3 dana. To u stvari jeste recept za 21. vek i donosi jako velike prihode, gde to gazdinstvo može da zaokruži. Ali znate kako, sve to stihijski. U smislu, nema neke planske organizacije toga što ste vi sada otvorili. I to je apsolutno da, apsolutno treba favorizovati. Može otvoriti neku novu liniju novca, u svakom regionu vidjeti šta nedostaje, napraviti takve strukture. Jer to što mi gledamo po nekoj Švajcarskoj ili delovima Nemačke i Austrije, ja ne vidim razloga zašto ne bismo mogli ovdje. I ti ljudi jako dobro žive od toga, uživaju u svom poslu, ali opet, infrastruktura, da li postoji put, da li postoji vodovod, da li postoje osnovni uslovi, preduslovi za život tih mladih ili da mi kao gosti dođemo kod njih, a pitanje da li je, pa svima se sve više isplati i ljudi se odlučuju na takav korak, pogotovo to je ta dodatna vrednost gde sami proizvode ili prerađuju svoj proizvod, pa onda se neko seti, pa daj, kad je već to, to je već sve tradicionalno, znate, sve što nije sertifikovano, to je nekoj tradiciji proizvedeno. I u tom smislu vama treba samo 2-3 koraka da ga sertifikujete i da postane organski. I zašto ne bi nalepili na vašem gazdinstvu da ste vi ti koji ste prepoznatljivi, gde ljudi mogu da sigurno budu kod vas što se tiče zdravstvene bezbednosti i kvaliteta te hrane. Tako da, da, da. Evo i pred sam kraj našeg razgovora, dosta smo pričali o resursima. Kako možemo još dodatno da ih popravimo ili da ih poboljšamo? Pa mi, u smislu naših raspolaganja resursa, jedne ne možemo previše. Znači, te prirode možemo popravljati kroz neke agrotehničke mere i šta ja znam, ali su oni u svom obimu limitirani. Znači, zemljište s kojim raspolažemo, klimatske promjene su tu, ne možemo mnogo preterano da menjamo klimu. Možemo da menjamo nas, uslove naše životinje, naš metabolizam i tako dalje, ili metabolizam biljaka i životinja.
da pokušamo kroz nove sorte hibride rase i da efikasnije koristimo to što nam je raspolagano. Znači, mi imamo 700-800.000 zelenih površina, hektara, zelenih površina, livada i pašnjaka. A mi ih ne koristimo sa 5-10%. Znači, to je ostavljeno onako ad acta, sa strane i tako dalje. Znači, da otvorimo konkretno sva ta pitanja koje pitate kako. Jer to je must, to je opet nešto što mora, inače će to ili ostati. Evo, izgovorit ću i ovu rečenicu. Ili će možda u budućnosti neko drugi doći i to koristiti. Pogotovo kada se sada, kada zaživi zakon, to je 23. zaživi zakon o klimatskim promenama, mnogima u zapadnoj Evropi neće biti isplativo da rade tamo. Biće skupo. Ali ovde na balkanskom delu i kod nas postojeće mogućnost. Pa nećemo da sačekati da nam neko drugi organizuje efikasno korišćenje resursa u tom smislu, efikasnije uvođenje tih svih novih tehnologija, racionalizacijom svega što se radi na gazdinstvu i tako dalje. Ja to ne bih sačekao. Ja bih dalje usio svoje kljuse ako neko nas sluša. I najbolja poruka, da, upravo za kraj razgovora. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu. Hvala na pozivu.